Da, da. Ostaviš tam prostora da možeš da uđeš u pistu kao kroz kapiju, znaš. Sa avionom kad upravljaš i u vazduhu i na zemlji, nemoj da misliš, e, ovo malo ću samo pa kako bude. Nego moraš da budeš energična, ono, znaš. Ko neće ti onda gura jače i...
pisati, znaš, mnogo su nas sa piste. Isključimo radio stanicu, isključimo jedan prekidač, drugi prekidač i izvadimo ovo, let 18,5 minuta.